U jednoj od prošlih emisija dr. Petrović je pričao o značenju imena benda Riblja čorba. Pitanje je da li može objasniti značenje imena i nekog drugog poznatog benda na našim prostorima kao Belo dugme, Divlje jagode i tako dalje. A takođe, da li iza imena stranih poznatih bendova kao Metallica i AC/DC stoji skriveno satanističko značenje? Pa ne bi se ja njima bavio, ja sam spomenuo Riblju čorbu, eto tako mi naletelo, ove druge bendove ne bi komentarisao, ne bi se bavio glupostima, znači daj da se bavimo pametnim stvarima,